naši bivši đaci. Zahvaljujemo se što ste se okupili da nam pružite podršku i ohrabrite da zajedno istrajemo u ovoj borbi za srećniju budućnost i da, kako ste napisali na plakatu, naučimo zajedno našu decu najvredniju lekciju. To su vaše reči i hvala vam na to. Kako smo uopšte ovde došli da sad ovde smo svi zajedno, nekad smo zajedno i to je lepo, ali kako smo došli do ovde? Prosvetni radnici su mesecima upozoravali na loše stanje u prosveti, obraćali se ministarstvu i nadležnim ustanovama da mora doći do promene, ali sve ovo vreme smo i vi i mi samo svedočili sve većem nasilju, pretnjama našim kolegama, nerešavanju gorućih problema koje se uvek relativizuju i zanemaruju uvredama i poniženjima koje nam se upućuju. Želimo da se solidarišemo i pružimo podršku kolegama čija je bezbednost ugrožena zastrašivanjima, ucenama, a videli smo i upadima u kuću osoba bez lica i obraza koje se skrivaju fantomkama. Vreme je da se naši đaci i svi mi koji radimo u školi osjećamo sigurno i bezbedno na radnom mestu, da ste vi sigurni kada dovedete svoju decu i da nam bude omogućeno da dostojanstveno i bez pritiska odgovorno radimo i da stvaramo i vaspitavamo obrazovane i časne naraštaje đaka u koje polažemo nadu da će jednom biti bolji od nas, a obećavaju ovo što vidimo da hoće sigurno. Tako je! Želimo da pružimo podršku kolegama i đacima čije su škole obeležene sramnim i uvredljivim crtežima. Škole kažu druga kuća, a svi smo videli kako su je i čime ukrasili i pokazali koliko poštuju instituciju koja obrazuje i vaspitava budućnost ove zemlje. Vreme je da vratimo ugled i dostojanstvo svima nama i našoj profesiji. Pružamo podršku svojim bivšim đacima u hrabroj i istrajnoj borbi za pravednu, zakonom uređenu, bezbednu i slobodnu Srbiju i zahvalni smo na podršci koju oni nama postojano pružaju. I hvala vam još jednom što nas čuvate u ovim burnim vremenima, jer smo tako razumeli onu vašu poruku na plakatu na kojoj piše ne dirajte ih i ne dirajte našu decu.